Slušaj predlog pa mi reći. Ne, ja mogu tebi da predložim pa ima i kaži da li to valja ili ne valja. Nije nešto valja nego što on želi. Ne želi ništa više ne. Dobro, slušaj predlog. Ovaj gornji deo koji ćemo pokrivati zalizak i koji je gornji prelaz na ivici gornjeg dela s bočne strane, taj deo, ćemo samo protanjiti da ga on ima ili ga želi. A sa I ljudi, trenutno se nalazimo na autobuskoj stanici i idemo u Zagreb i nikome ne ferma. Andrija? Nikad nisam znao da im je telefon, ma nikad! Kao što ste vidjeli na početku vloga, pokazao sam vam gde smo mi bili pre samo 5 sati, a sad smo evo ovde. Vavana je lizala u tikač, zato se ovako koša. Nije, bila sam na slikaču. On neće da me stilizuje. Pa treba mi baš dosta snage za to. Ako slomiš nogu, daću ti još štaku, ako mi kažeš bili bak. I ljudi, stigli smo u Zagreb! Hej! Novoger! Baš mi dobro stoje ovi cvikeri, brate. Hoćete plavu ili crvenu pilulu? Ovo sve mora da upropasti. iPhone, fuj. Aj ponovi to. A ja? Sve. Evo je Roza, dolazi Pinky. Ljudi, evo sad trenutno čekamo Mira da nam donese ključeve od apartmana. smrzli. Malo smo se smrzli, sve je okej, ali da, chill. Stigli smo. Nije Je ovo. li ovo nekad živelo? Je li ovo nekad bio repić? Nije. Ej, čao, ja sam Baka Prasi. Upravo smo stigli u naš apartman u Zagrebu i imamo pola sata da ostavimo sve stvari i da idemo dole na probu ili ne znam gde, ali sam želeo da vam pokažem orman u ovoj sobi. Evo, Anastasija već priča, eno je ona s one strane, a ja ću da uđem s ove. Da. U ormar, ljudi. Ovo je sve što je meni ikad trebalo. I sad ćemo da se raspakujemo i bit ćemo onako cool, tako da. I krevet, to jest i spavač sobe baš cool. Ima jedan bračni, ima jedan pomoćni i pogodite ko će spavati na pomoćnom. Šalim se, spavat ćemo zajedno u velikom. Ljudi, ovo je najjeziviji lift koji postoji, koji sam ikad video. Ja ne znam ni da vam objasnim. Otvara se ključem. Ključem smo morali da otvorimo. Ne znam da li je to tako namenjeno ili... Ali zgrada je prilično jeziva. Vidite ko stiže. Ajde, nema kola, šta čekaš? Pa čekaj, ćao! Ćao! Znao sam. Vlože, zamislite šta se desilo prvi put u životu. Mi smo poranili. Umesto u 4, mi smo došli u pola 4. Ja vidim neku menjačnicu, aj pokaži ljudima, možda mi oni nađu. Pre nego ti. Nema nigde menjačnice. Nemojte da me zezavalo. Idemo da nađemo menjačnicu i zakasni... Ne, poranili smo prvi put u životu i sad ćemo se smrzati. Jeste centar, ovo ti je Cvjetni trg. Nije. Možda i jeste. Ćao! Idu gospoda da baci željice. Tačnije da zamisle željice da baci novčić. Ovo nije za želje. Jeste? Evo daj. Što treba dati? Ja njih ne mogu. Pa ne znam, ako ste u Veneciji možda i tako, ali... Nije to u Venici, to u Rimu. U Firenci. Čekaj. Ovi zamišlja želju. Može samo ovako. Gle, ova bangava i dalje stoji tu. Znam da je promašio ovu fontanu, to bi mi bilo omiljeno.
Eto. Bila najgore, da duše nema, nepopravljiva, ona sve ponosan, skupo platila. Ljudi, nećete verovati ko je došao, a rekao je da neće doći. Ja! Marko! Došao je Marko i donao mi je čarape koje ste videli nisu sto... I meni! Što se ova trpa u sve više? I evo sad idemo na probu u klub opera i onda ne znam šta radimo više sa životom. Marko je došao bolestan, ljudi, samo da bi nas video. I sve će nas sad voleti. Neću, dobro. Nema veze, ispaštamo. Pozdrav, Jasan. Ja ponavići seljaka. Sad ima jako puno ljudi Vi ispred. kao puno pristojni ljudi, a ja dođem ko seljačina, najveća. Dobro, pošto su ukrenuli da se hvale, ja idem, čao. I ljudi, gde mi dolazimo pre eventa? Došli smo u McDonald's da jedemo, a imamo još koliko? Pola sata do eventa i ništa nismo stići i nismo se presvukli. Baš našminkane, pa dajte da ušminku. Drama. Evo stigli smo, evo ga i Marko, lajkuje slike. Stigli smo kod Leje i Andrije u apartman. Evo Leja je gotova, to Leja. I Andrija još nije gotov, pošto, znate, Leja se duže sprema. Jel da, Andrija? Ajde, Vlado, da mi središ frizuru. Evo. I kasnimo sat vremena na džumbu žurku. Čačkao nos. Šta je rekla? Ćao. Nije mi nanešena frizura. Meni ide da otvorite. Čekaj. Ovo ne radi. Njega noge slikaju. A to na tijelo ide. Lena Kitić Zlato. Šta ja držim kameru? Ko bolje zna tekst od vas? Što ide zakačeno? Vedrila i oblačila. Kaži mi, ova torba ide više od one. Kakva torba sad? Pa gdje da nosim bre, lak za kosu, Ma šta nosiš? novčani, punjač. Savršeno. Ali meni ovo je na ovu glupu pidžamu i meni ovo izgleda. Što ti bolan radiš to? Anastasija, pašćeš, slomit ćeš nogu. Ovo su znači jako udobnice. Anastasija, poslije mora nova operacija. Hoćeš ti izaći iz mog kreveta? Pa proću. Zdravo ljudi i drugi. Kartice samo gde su evri, onda ne. Ali ako koristiš ovo gde su dinari, onda da. Ćao! Lekcija o karticu. Ne znam, da li ljudi skidaju proviziju kada plaćate u inostranstvu sa deviznom? Ja mislim da ne. Ne znam. Nešto mi je palo u glavu. Sa dinarskom da. Kako buba? Sa dinarskom da, to znam, sigurno. A sa devizom nisam sigurna. Sa dinarskom znam ja. Da, ljudi, drugi dan je, trenutno se nalazimo u Ilici, u Zagrebu. Ja, Ilica. Da, ulica Ilica, to mi je bilo najzanimljivije. Sad ja vrištala od smeha prošlo. To mi je bilo najsmešnije. I da, čekamo Leu da menja pare i idemo na Cvjetni trg. Gdje ćete da nađete Leu nego Nego menjati? exchange office. Tako da, ustali smo rano u 9, a zaspali smo u 5 i baš nam je bilo veselo, ali sad ćemo da obavimo i sad ćemo da slikamo i sad ćemo da snimamo. I ove sad vloguju, naravno. Ti može slikam, molim te. Reci ne, reci ne. Ili ipak ne. Ljudi, evo mi smo u liftu,
Tebe nisam predstavio, ovo je Luciano, ovo je Marko, njega možda znate. Ne, ovako moramo da se rukamo. Znači, trenutno se nalazimo u H&M-u, jer gde ćemo mi, i svi smo kupili istu jaknu, otprilike. Ne koliko oni smiješno trenutno, evo na šta liči. Dobra si. Pa da li da uzmemo... Petre, jesi uzela kaput? Pa meni se sviđa. Počele su mi čarape pišti. Joj. Evo Marko pišti. Meni je lepo. Ovo je raspad sistema, ljudi. Anastasija opet kupila istu stvar kao ja, jer, bože moj. Ja se izvinjam, ja sam je prva Ali videla. pogledajte ko je prvi platio. Viš kako je njegova velika crna lepa, a moja... Andrija je našao jaknu, ali kaže malo moje kraćana. Ali ja kažem, s obzirom da je tipa 100 kuna, bolje da je kupi, jer to je besplatno i Bogu je drago. Ti video tu jaknu, da ti nije nešto poznata? Stani, mislim da znam. Čekaj. To uopšte nije ista, bre. Nego nema veze. Nema sličnosti ni nula. Nula, brate. Ni najmanje. A tu žutu gde si vidio? Oooo! Andrija, apsolutno si su sve krenuli. Jebote. Okej, to je to. Ej, ali nema veze. I rest my case. Ovo je cvijet, je tako? Nalazimo se na Cvjetnome trgu, Vlada je kupija istu ovakvu jaket šta vidite na njemu, samo žute boje. Znači nešto neočekivano, izgleda kao taksi, ali ako ikad ste vidjeli onaj novi cover sliku od Pink Beautiful Trauma, tako izgleda, ali ono, Vlada, ono, kada neka seksi pil na Pink, muška seksi pil na Pink. Ol me nahvali ti, jebogatiza. I evo da sad je kupija kraj Apple Store-a u Konzuma je kupio neke namirnice, te će se da se najede i da uživa do kraja večeri, te će da ode na autobus i eto ga. Ovaj bre ne razumi šta pričam, ali eto, ajde bre otpevaj nam neko, ajde. I to je sve od nas. Ljudi, pogodite šta, mi, Ružo, šta radimo? Ne, kasnimo. Naravno. Kako neko kad ide sa mnom možda ne kasni? Ali imam pitanje, kako znate gdje idemo? Znam ja. Kasnimo. Da. Ništa nismo jeli. Valjda će nas nahraniti sad kad odemo Ja tamo. sam jela McDonald's i nije mi dobro. Ja sam jeo burek. Ali da, kasnimo ljudi, koliko kasnimo, puno kasnimo. Mira će nam glavu odrubiti. Ćemo zakasniti tek. Šta kažeš ti? Da ćemo tek zakasniti jer je 8 do 3, a mi treba u 3 da budemo tamo, a peške do tamo ima jedno 10 minuta. Nema, gde živiš ti? A Đuđe iz U Beogradu Paranojsa. živim, a trenutno sam u Zagrebu, eto zašto. Ali Đuđe je već iz Paranojsa i pobego i ostavio nas sve i rekao krećite, nema više slika, tako da sad ćemo da vidimo da li smo stigli na Đuđe vreme. je otišao da kupi kapicu svojoj devojci, tako Ljudi, evo u liftu smo, Andrija nam je pobegao iz lifta jer se uplašio da ćemo se zaglaviti. A ovo je drugi lift danas koji nešto ne ide kako treba, krenuo gore dole. Nemoj da me zimaš, izgubila sam naočare. I tako, idemo do Lidla da kupimo za put nešto i onda napokon krećemo za Beograd, prestani. Izgubila sam naočare za sun. Evo nas u Lidlu, došli smo Vanja, Andrija, Ruže i ja, a Ruže upravo, evo reci šta si uradio. Ja sam upravo pitala čoveka koji... Ali random čoveka. Gde su tvoje vode i sokovi. I on kao, pa tamo, ali ja ne radim ovdje. Ali čovjek je izgledao kao da radi ovdje. Jo bože, na šta liči. Evo došli smo u Lidl. 2 evra. Ljudi, a gdje je voda? 2 evra košta sveća. okej. Čekaj, ja ću to da kupim, ja A stvarno. šta ćeš da kupiš za Leskovac? Ti bre, sveću miris. A još? Pa ovo mi se ne slaže u sobu naranđasto. Ali šta ćeš još kupiti za Leskovac? Onak šivač. A praćam za Za pecivo. stvari. A ne za Leskovac, budalo za u Beograd mi treba... Praćam za pecivo. Pa ne pečem. Ne, ja ko kupim mene? u pekaru. Ne, mene Andrija nazove i ja ga pitam za dukseve, neki on kao, a znaš šta sam uradio? I rekao šta? Kaže, napunio sam mašinu sa duksevima, ali sam je otvorio u sred pranja i sva voda mi je izletjela napolje. A zašto si otvorio sred pranja? Pa nisam bre, lažem. Imam tekstualni dokaz, bukvalno. Mele, bolja je ova od ovo.
On kupuje sveće, ljudi, mi idemo. Jo bože. Ljudi, ja idem da nađem... Joj, a bi mi mogli... Te zovem, nemate. Gde si me zvao? Derem se tamo, Vladislave. Pa zato ti se nisam ni odazvao. Vladislav se ne zove Vladislav. Ajde se kamere upoznaju. Evo moja da se upozna sa vama. Čekaj, mora ovako. E, sa Vavaninom se nisam Sad ćemo da imamo još 5 kamere, razumeš? Drugarica vašu nešto. Jer ja sam sad mišljala, da li treba da uzimam i nešto i slatko i slano još. Ja sam razmišljao da uzmem čajnu tamo, pa... Ajde po čajnu. Ali ima ona mini kao. Vlado, ti ja nismo uzeli vode zbog... Ja sam i cedevitu i vodu. Ajde samo da mi pomoćeš da nađem vodu. Ljudi, evo gledajte šta smo mi sve kupili, a idemo... Vlogu, Naš četvoro. Naš četvoro je napunilo cijelu... Gle, ovaj što se prka sad. Čuti mi ti mi kažeš, pričaš mi ti neke pričice. Hoćemo ti i ja zajedno, da se ne blamiramo. Da. Ovaj ovdje, ovaj ljeljak se ovdje, viš šta radi. Ljudi, nekako kad smo došli... Pristojni ljudi. Da, ovako to rade Vavana i Andrija. Pokrenite se. Šta je? Gledajte gde ona ostavila. Ne, skrnave me, nisam to ja, skrnave. Skrnave me. A ostatak ekipe nas ne poznaje. Možda ćeš morati da mi dodaš, ne znaš. Nemam keš. Onda ću da ti... Ima Andrija. Sam da im koliko je fali. Mislim, imam Eto, ja vas 110 sve kuna. finansiram. Dalje, muzika dalje. Pa kaže, lagao si providno ko pas, da ti nisam bitan, nikad niže pao si zbog nas. Sad ti treba hitna, ne pomaže čak ni totalna anestezija, nikad više, nikad ti ja. Stanje, mogu se pogasi zvučice. Mogu, ljubavi, dođi. Ljudi, samo da se javimo da smo stigli. Pogledajte. Pogledajte ovu gospođicu ovde koja se pakuje. O jeb! Samo sad. Pogledajte ovo. A imamo 4 kofera i 2 budale. Follow na Instagramu. Jo, beži više! Ćao ljudi, to se završava vlog. Vidimo se sledeći put, bye! Jedna turneja kola, ljudi, evo spakovali smo se. Ružo, šta sediš? O, pa ko nam je tu? Gde si, Ružo? Ja ću se uvijek. Jo. E, ali ovo smo kraljski spakovali, ali to nije sve. Ima ovde još. Sad ćemo i to da smestimo. Znači ljudi, A samo da vam kažem, znaš šta će ovo je auto, ja Je nikad neću. portable. Ovo je portable auto. A znaš o čemu ni...